Pomaže Bog, dragi prijatelji. Verujem da ćete večeras uživati zaista, zato što ćemo otvoriti mnogo tema do kojih vi dolazite i nesvesno, zato što gledate televiziju i ponekad niste svesni da iza gomile tih nekih emisija, a iza mnogih estradnih zvezda, staje baš moj večerašnji gost. I izvojao je čak i pobedu na Euroviziji, Marija Šarifović, doduše Marija Šarifović je ta koja je pobedila, ali da nije imala tu vrstu logistike, svakako pitanje da li bi došlo do te pobede, pošto očigledno ne ceni se baš samo ono što ispoljiš kao muzičar. A s druge strane, čovek je koji je uradio pa bar jedno 4-5 hiljada koncerata do sada i koji je u svetu estrade i svetu uopšte produkcije, menadžmenta estradnog, dugo godina slovio, a i verovatno i danas slovio za nekoga koji je apsolutni gospodar tog posla. Danas je menadžer velikoj zvezdi estradnoj kao što je Aca Lukas, moj vaš gost, gospodin Saša Mirković. Poštovanje, dobrodošli. Poštovanje. Dobrodošli. Ne, ja nisam krenuo sve da nabrojim, vi ste sve prošli i zatvor ste prošli. Ne, ja sam htio da kažem dobroveče, poštovanje pre svega, ja ću kažem tebi, jer si moj stari poznanik, čak smo zajedno bili narodni poslanici, a dobroveče naravno svim tvojim gledaocima kojih ima, kako vidim, svakog dana, pošto sam ja čovjek koji prati to sve više i više, i da ti pohvalim emisiju, ovo je jedna od retkih emisija gde može da se kaže sve bez uplitanja ili bez potpitanja voditelja koja su suvišna u nekom trenutku kad nešto hoćete da izrazite. Naš koncept inače bio da pravimo ozbiljan razgovor i znam da sa Sašom Mirkovićem može ozbiljno da se priča na mnogo tema, ali recimo ova jedna je, a tiče se posebno sad mlađe populacije, stojiš iza televizije Hype. Koja, Hype produkcije, Hype, da. Koja inače je televizija koja se bazira uglavnom na estradi, ali i influencerima, takozvanim sa YouTube. Ova emisija isključivo ide na YouTube-u i isključivo stvaruje tu vrstu uticaja ili influenza, kako bi na engleskom se to reklo, baš isključio preko te platforme. Koliko zaista YouTube danas postaje dominantan u odnosu na televizijski program? Pa sve društvene mreže, i Instagram, i YouTube, i TikTok, inače prvi u svetu. I tako dalje, tako je. Mi imamo mnogo TikTokera kod nas u produkciji. Evo jednog ću da ih sad sve ne nabrajam, ali sigurno najveća zvezda među njima je Milovan Stijović, koji ima ogroman broj pregleda, i prosto to su histerije gde god se pojavi. Iako dečko nikad ništa nije nešto posebno uradio i tako dalje, ali jednostavno vole te njegove klipove, čak i ozbiljne kompanije. Čak i bira kompanije danas sa kojima će on raditi i koga će reklamirati. Sad, da izmerimo YouTube, TikTok, Facebook, Instagram i tako dalje. Twitter je opet neka publika ograničena, ali je uticajan medij zato što se prenosi dalje. TikTok je medij koji, ili društvena mreža koja je široko rasprostranjena, znači bukvalno u potpunoj ekspanziji, zato što deca, ali pre svega danas kad se dete rodi, ja mislim da mu prvo daju TikTok i telefon. Tako da, mislim, ja nisam za to sad, ako me konkretno pitaš. Ali bez toga se ne može više. Pitaš, ali bez toga se ne može, i Hype produkcija i Hype televizija su počeli, osim naravno igranih serija koje radimo, počeli smo da sve više dajemo prostor influencerima, tako i zamišljena u stvari televizija, influencerima koji su, bukvalno je to njihova druga kuća. Oni uređuju program, oni se bave programom. A što su oni pristali na to kad imaju toliki broj pratilaca, imaju platforme,
Što im treba i televizija? Pa evo zašto. Zato što televizijom se obraćaju toj starijoj populaciji i hoće tu stariju populaciju da dovuku na svoj, Instagram ili TikTok i tako dalje, tako dalje. Desilo mi se pre nekoliko nedelja da mi bakica jedna, nešto sam bio u bolnici, pa mi bakica jedna kaže, jeli sinko, možeš ti meni na ovaj moj telefon da instaliraš telefon iz Ćupa, inače, da instaliraš taj TikTok, da ja vidim šta se dešava. Tako da, naravno, držali smo u sobi hype televiziju i onda sad, pošto ide non stop pozivanje i tako dalje, ona kaže, možeš meni da instaliraš da vidim ja šta se dešava, pa kad je ušla, ili šta se dešava, ima tu i stvari koji nisu za mlađu populaciju, naravno sad tu ide, to je zloupotrebe društvenih mreža i tako dalje i tako dalje. Dobro, vi ste jedina prva produkcija koja je prepoznala neverovatnu moć tih influencera. Jesmo i okupili smo baš onako dobru ekipu, ali ne black onih influencera, kako oni između sebe jedni i druge zovu, nego onih korektnih, ima sa korektnim sadržajima i tako dalje, koji imaju široku populaciju gledanja i nisu bezobrazni u tim svojim videima i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da su onako dobar primer kako će, sad će baš ovih dana krene reklamna kampanja sa njima i billboardi po Beogradu i tako dalje. Najveći broj pregleda posle na YouTube-u imaju gejmeri, takozvani su ovi što igraju igrice. Jeste. To su više milionski pregledi, to je nešto neverovatno. A onda posle, ono što mene, recimo, pomalo tu nervira, to imaju ove takozvani ekstremni sportovi ili ekstremi generalno, imaju strahovit broj pregleda. Tako je. Politika i uopšte društvene neke delatnosti imaju sve veći broj pregleda, ali i dalje ovo dominira. E sad, šta je to kod čoveka što, zašto mu se budi taj poriv da gleda takve stvari, tipa ekstremnih sportova, tuča, nasilja, eto, zašto to neko voli i da gleda i to ima toliki broj pregleda kad postaviš negde? Ja nekad kad sam radio pre mnogo godina emisije Crne hronike, recimo statistika kaže da je 70% gledalca, ovi su žene, neće da veriš. I isključivo su u reklamama bile šminke, ženski ulošci, pampers pelene i tako dalje i tako dalje. Tako da, ljude uvek kopka nešto što je tajnovito, nešto što ne mogu oni da vide. Znaš, ti mu daš nešto lepo, kao što recimo, evo, 15 godina mi radimo Čaroliju, Leontina i umetnički direktor, ja sam osnivač i producent. I to je sve nekad bilo lepo upakovano i tako dalje. Danas moramo da smislimo neko drugačije obraćanje toj deci i tim klincima. Ok, mi ih vaspitavamo kroz Čaroliju i kroz to odrastanje. Danas su mnogi od ovih youtubera, influencera i ostalih čarolijanci koji su nekad prošli Čaroliju, pa su danas odrasli. Posle 15 godina oni su nekad imali 5-6. Pa posle 15 dana su 21-2 godine i tako dalje, baš onako aktivni. Ima ja recimo Ružu Rupić u timu koja je od 15. godine, ili Vanju Veljić koji je od 15. godine influencer. Oni danas imaju po 21 godinu. 6 godina oni već imaju svoje YouTube kanale. I ne znam, Kimija koji ima milionske preglede i tako dalje i tako dalje. Tako da, ali kažem, stvarno su normalni klinci, nisu uopšte. Takva mi ideja, ja recimo kad radim na svom kanalu, da, ili podcast, ili YouTube neko ono obraćanje. Ti si baš modernizovan ovako, znaš, pa, dosta znaš, o tome ne, dosta napravio. Ne, pratim napravio, to dosta, da. Ali da bi bio neku svoju onoj ozbiljnosti da se obraćam, mora smislim neku ideju. To uopšte nije lako smisliti šta ćeš ti da pričaš. Odakle ima ideja da svaki dan nešto izbace i da imaju te milionske preglede. I da još dobro zarade, to su ozbiljne zarade preko toga. Jesu, i to su klinci koji su navikli da zarađuju, znaš, njih. Kako bi ti rekao, zato ti kažem njihovoj i kad su u televiziji, mi smo napravili jedan prelep prostor gde oni imaju vremena i za opuštanje i za kreativu, imaju i kafić svoj i druže se tu i tako, oni bukvalno izlaze u hype. Tako da, odakle im deje? Pa crpu jedni od drugih, znaš, oni se nešto viđaju,
onda vide jedni kod drugih, onda će ovaj bolje to da uradi od ovog. Onda ima kod njih i tih, kao kod glumaca i pevača, da li je ovaj veća zvezda, ona je veća zvezda, znaš. Mi pričamo o zvezdama nekim, a onda kad uđemo među te klince, koji imaju 16, 17, 18 godina, 19, 20, nije bitno. Kažemo ljudima, kolike su njihove zarade, neki je čak tuku i preko 100.000 evra godišnje i jače. Pa vidi, od 30 do 120, 150.000. 150.000 evra godišnje. Da. Ove estradne zvezde mogu sanjati o tome, na svojim kanalima. Ma kak. Sad, kad kažeš estradne zvezde, kad pogledaš ove klince koji imaju više milionske preglede, pet puta nego već... Dobro, ali znaš šta im je, mahom svima, svima im je... ne ide san da postanu pevači. A što? Pa zato što znaju da će ovo određeno vreme da traje dok budu imali te svoje generacije. Znači, svaka generacija će izbaciti nekog novog, znaš, mislim. I on će trajati jedno određeno vreme, znaš. I vidi, oni su vrlo i što s toga tiče namazani. I to vreme kad prođe, oni znaju da moraju ili da uče. Mi imamo i ove koji su studenti i tako dalje. E sad, kako su krenuli, budu studenti, oni se sve manje i manje pojavljuju na tim svojim kanalima, jer... Traže da budu ozbiljni. Traže da budu ozbiljni i da se nečim, neki drugi poziv, a mahom bi volili da budu pevači. Znaš, ima njih nekoliko posebno... Ima talentovanih. Pa ima i talentovanih, ima ovaj... E sad, to me uvijek zanimalo, kako estradni menadžer prepozna koje će biti zvezde? Pa to ti kao i u životu, kako bi ti rekao, ja skoro pričao s Miroslavom Ilićem, on je kriv što sam uopšte ušao, ja sam inače po struci isto kao i ti, diplomirani pravnik i... To mnogi neski. Da, slučajno sam ušao u, ne smem da kažem zbog nekih, ne volim dalje da idem, znači, sa titulama, zato što, se stidim dalje, kako bih rekao doktor ili magistar, da. Znači, ja sam, znači, neko ostao na tom... Na diplomiranom pravniku. Nismo me ovirisali taj parking, Sava centar i tako dalje. Tako da smo ostali na tome. I sad, kad ti vidiš situaciju koja vidiš kod čoveka energiju, recimo, on je tad kod mene video energiju. I onda rekao pokojnom, Nikši, vidi, uzmi ovog malog, nećeš da pogrešiš, on će biti sigurno sutra najbolji. Kako je on to namirisao? Verovatno iskustvo u životu, pa pogledate, odgledate, čujete, vidite da prepozna šta je X faktor koji tu postoji kod nekog. Ja, kad si krenuo, tad je bilo još, uvijek su bile kasete, mislim, ploče. Jesu, ali recimo, ja sam znao ćeš recimo ti da budeš sigurno u budućnosti ministar. Ma kakav, pusti, mani to. Nego, kad si krenuo kao estradni menadžer, znači bile su... Šta mani to? Zašto mani to? Pa mislim, ti to zaslužuješ. Pa dobro, ali nisam baš nešto mnogo zainteresovan. Pa dobro, ne, to je druga, to je druga stvar, ali ti to zaslužuješ da budeš. Razlika iz tog perioda, kada je ono bilo, da podeliš kasete, pa je bilo fantastično, i danas, kada to možeš na YouTube-u, nađeš koliko hoćeš pesama i kad god ti padne na pamet, koja razlika biti tada menadžer i danas? A velika ti je tu razlika. Imaš ti situaciju gde... smo mi za Eurosong, pošto smo imali tad miniranja od strane RTS-a, slično kao i danas ovo što ACA hoće da ide. I nikakvu podršku nismo imali od RTS-a, zašto su oni borili da ne napravimo nikakav rezultat u Helsinkiju, zato što sam uspeo da progura Mariju ovde, to je da ih dobijem na jedan onako... gejmerski, što bi ovi danas klinci rekli, ili da ih iskajpujem, ili nju da iskajpujem, da u odnosu na sve ostale pevače. Sad kako sam to uradio, ima tu masa stvari. Ja se setio da u ovoj sali postavim na 10 mesta, evo ovo prvi put pričam, uopšte u nekoj emisiji ili javno, na 10 mesta po 10 ljudi. Kupio sam im karte uredno na Beoviziji.
I onda sam ja na moj znak, ja sam stavio kod vrata onih, kod Sava centra, na moj znak, oni krenu da tapšu i onda podignu celu tabu, celu salu za sobom. Znaš, kad ustane 100 ljudi na 10 mesta, automatski krene, 10, drugi, automatski krene i automatski ustane cela sala i počne da tapše ili prelomi se aplauz i onda smo mi u toj pesmi imali 7 aplauza. Onda sam ja malo tu zamolio jednog tonca da malo Mariju podigne za pola stepena, kako bi bili, mislim, ja sam branio proizvod, samo da znaš, nisam namešto to, nego sam branio proizvod, drugi su isto branili ono svoje šta sam, i na kraju sam dokazao... Nekako je bolje branio prošlo. Tako je, dokazao sam da to što sam branio, da smo dobro odbranili i na Eurosongu, to su sad već druge matematike i tako dalje, i da smo osvojili Eurosong za Srbiju. Znači, da je... nije, ajde da budemo krajnje iskreni, nije samo muzička vrednost, odnosno ono što muzičar ispolji ključno. 30%. 70% je logistika. 30% je muzika i pevanje, 70% je logistika. A šta sve spada pod logistiku? Pa pod logistiku spada sve od marketinga koji ćeš da uradiš. Pa čak i spada pod logistiku, znaš, nekada tad su nekad bili, danas su to... ne znam, Facebook, društvene mreže i tako dalje, Twitter, Instagram i tako dalje, a nekad su bili forumi, ako se sećaš. Kako ne? Burek forum. I onda, pošto su izašli ti forumi, Krstarica. Onda sam ja napravio neke profile, recimo, Šerif Anđeoskog glasa, sad se sećam, pa pa onaj profil i tako dalje. I onda smo noćima sedeli, Marija i ja, jer drugi nisu bili zainteresovani, Nisu kapirali koliko je to važno. Mi smo se obraćali strancima i širili pesmu. Nemoj da zaboraviš da smo to vreme imali blokadu države, da nismo mogli nigde da izađemo. Mi smo dobili za Eurosong dva izlaska. Jedno mi je moglo da se izađe, bili smo u Grčkoj, pa sam u Grčkoj mislim da se Psomijadis zove bivši načelnik regije Solunske. Izmislio sam da Marija ima dečka dole i tako dalje, pa smo se onda s njim slikali, pa nas on primio, pa smo tu napravili frku i tako dalje, njega kaznio ministar policije što vozi motor bez kacige i tako dalje, pa je on jahao nekog konja i tako dalje. To je bila jedina mogućnost da napravimo promociju pesme. E onda je to otišlo dalje, Marija našla dečka Grka, onda se to zavrtalo po Evropi, znaš, kad puste to grčki mediji u Evropskoj uniji, to bude drugačije. I drugi izlazak je bio Helsinki. Pardon, tri izlaska smo imali. Drugi izlazak je bio Zagreb. Bili smo u Zagrebu na promociji Ona i ja. I na pesme, na KRT-u, da su obezbede hrvatski glasovi. I treći izlazak je bio Helsinki. I to ti je viza omogućavala. I ti se takmičiš na Eurosongu, imaš mogućnost da izađeš samo tri puta... da uđeš u tri zemlje. Znaš, to je bilo malo onako, ko bi ti rekao, frik. Dobro, ali ključno je da obezbediš glasove Bosanci, Makedonci... Pa ključno je i to, ključno je da obezbediš glasove i Roma, kojih ima po celoj Evropi, tako dalje, pa je ključno da obezbediš Romune, Bugare, komšije i tako dalje, i tako dalje. I sve to, pa sam onda, ne znam, ja poslao ceo kamion koji je putovao 12 dana, je putovao do Helsinkija, pun diskova i tako dalje, gde je bio onaj znak na disku. Baš zato te to pita, da deliš disko. Tako je, na disku. A danas odeš, kaže, idite na YouTube, taj link i ukucaj pesmu. Da, da, ali slušaj ovo, ovde je bilo pola. Ali to svako uzme za uspomenu. Ovde je bilo pola srca, ovde je pola srca. Kad sastaviš, gde smo mi, kako sam ja razmišljao, svi se mole Bogu. Znači, svaka nacija se moli Bogu. Kako se moli, mislim, svi se mi molimo Bogu, a kako, to je već druga priča. I ovo je znak uvek za pomirenje i molitvu. Tako da smo mi u tim sastavljenim šakama, pola srca ovde, pola srca ovde, sastavili. Srce znači ljubav za sve ljude na ovom svetu, znači da, jer mi Srbi volimo ljude i nije tačno da smo, kako bi nas drugi neki voli da predstavljaju
i od komšija u političkom smislu, ne građani i ljudi kao ovaj narod, nego više taj politički establishment nekih komšija. Mi smo onda tim gestovima pokazali da stvarno zainteresujemo te građane Helsinkija prvo. Pa smo onda uradili molitvu, pa mi je napravljeno da uradimo molitvu na finskom jeziku koja se zove Rukoilen, pa sam onda time kupio ove nordijske gore, nordijski deo zemalja, znaš. Marija peva i plače, ja i kaže, moraš da otpevaš. Znaš, na finskom se molitva kaže Rukoilen. To ti je teško da izgovoriš, a ne da otpevaš, znaš. Ali eto, uspeli smo u tome. Sve je to ta logistika. E onda, naravno, ima tu ovoga, ta udruženja njihova koja prate Eurosong, onda njih moraš da animiraš i tako dalje, i tako dalje. Da ti ne otkrivam sad sve tajne, mislim, hoću još neki put da odem na Eurosong, a ne bi da se neko nauči. Ali nešto ti danas ne ideš na Eurosong. Pa ne dolje kovačim, da. Ne meni, vidi. Ja sam u tome nebitan. A što danas, šta je sporno? Ja ne pevam i ne bavim se pevanjem. Pa sporno je to što... Ja mislim da je ona ljuta na Lukasa zato što podržava Vučića. Nisu ista politička opcija. Ne ljuta, nego jednostavno neće. On je zabranjen na RTS-u. Zanimljivo, čovjek koji apsolutno dominira našom estradom. Tako je, ali je zabranjen na RTS-u. Znači, fenomen. Da li je obrazloženje zašto? Fenomen, ne. Nikada nije dala obrazloženje za to. Uvijek je očutila i uvijek kad nam je odgovarala, ona nam je odgovarala preko ovih Šolakovih medija. Znači, to je zanimljivo. Preko Šolakovih medija je odgovarala. Čak je tu i rekla da u Srbiji nema dovoljno pevača. Tako je ona isprovocirala nas da se mi prijavimo, da hoćemo da idemo na Eurosong. Jer je ona prošle godine rekla da u Srbiji nema dovoljno dobrih pevača i kompozitora koji mogu da naprave rezultat. A kako ona to ocenjuje na osnovu čega? To je rekla žena, ne znam, Đuka. Mislim, žena je gluva ko top, ona prvo ne zna o muzici ništa. Mislim, ali eto ima mogućnost u vezi valjda s ovim Borkom Stefanovićem, pa se nalazi tu gde se nalazi, jednostavno odlučuje tom. I kog ćemo, imamo li opštveni predstavnik? Pa ne, oni su raspisali, vidi kako, ja kao suvlasnik Megatona... Ko je zapravo vlasnik od nas uopšte te manifestacije Beovizije? Beovizije Megatona. I vrlo bi bilo glupo da ja kao suvlasnik Megatona promovišem svog pevača ili svog saradnika, Acu Lukasa, za to, za odlazak na Euroviziju i da se to dešava na Beoviziji. Ja sam zato Beoviziju pomerio sa RTS-a, znači izvukli smo sa RTS-a, mi ćemo raditi kao festival na nekoj drugoj nacionalnoj frekvenciji i pusti ga kao festival popularne muzike. A na RTS-u za RTS će se prijaviti Lukas kao čovek koji pretendira na to da ide na Eurosong. Mislim, sa svojom pesmom. To mi je zanimljivo, zašto bi Lukas išao na Eurosong? Sjeća se svremeno Vlade Kalembera, kada je bio već IHH sa srebrnim krilima. Ja sam s Vladom radio dugo godine. Kada je bio IHH popularan sa srebrnim krilima i on sad kada je došao se predstavlja, pošto išao na Eurosong svremeno, oni ga pitali kao ko ste, on kaže imam ne znam koliko zlatnih ploča ili singlica ovih, oni ga pitaju pa šta ćeš ti ovde, to je za neafirmisane bendove. Što bi Lukas išao na Euroviziju kad je on krajnje afirmisan pevač, onako i izuzetno popularan i ne vidim razloga da treba da se afirmiše ovaj. Pa ali ako kažeš da nema, ako urednica zabavno-rekreativnog i sportskog programa, by the way, ne znam nikakve veze ima sa sportom, kaže da nemamo dovoljno kvalitetnih pevača i dobrih pevača i kompozitora, to je nas isprovociralo da se prijavimo. A sad zašto? Pa zbog Srbije i zbog toga da omogućimo da još jednom taj Eurosong dođe u Beograd. Ili neki drugi grad već gde Srbija to bude. Gde bi organizovala, tako je. A inače, kad pratiš ovakvu muzičku scenu, sve manje tih festivala, duši korona je dosta upropastila, ali generalno kvalitet i nivo je, sačuvaj Bože, mislim, to je... Pa jeste, nema tih festivala, znači,
kad pogledaš, kad pogledaš ovaj, pa nema ni jednog od tih festivala čak, ovaj, ajde sad i vreme pre korone, posle korone ili za vreme korone, ovaj, to je malo drugačije, ali generalno nema ovaj ozbiljnih festivala. Koliko inače samim pevačima opao prihod? Mislim, ono što zovu festivale danas, to su opet neki show programi, ovaj, neki eventi i tako dalje. Znači, nisu pravi festivali. Zadnji pravi festival, mislim da je bio Visi. A koliko inače je pevačima opao promet od ove korone i ovi čude? Zaista puno. Kubure sa poslovi? Puno, da, puno. Baš puno i ovaj, mislim da ne bude sad da ih nego, mislim, opao je svima, ovaj, kako bih rekao, ovaj, postane tu i manje interesovanje za muziku, zabavu, ne znam, ovo ovaj, i ono i tako dalje, tako je. Tako je, ali mislim da će tu najjači nekako opstati oni koji imaju svoju publiku. Znaš, mislim, na kraju mora da se opet zna da ne može baš da bude ni svako ovaj, pevačka zvezda, znaš. Ili svako da se bavi znači, uspešno. Znači, neka vrsta čistilišta. Pa, otprilike tako, da se bavi neko uspešno politikom, da bude uspešan novinar, da bude uspešan producent, menadžer, nije bitno. Znači, znaš, danas, recimo, ovi iz Granda su napravili da su menadžeri ovi svinjski trgovci koji prodaju robu na kilo, znaš. I oni su uzeli, ne znam, bivše vozače naše i tako dalje, koji su nešto tu naučili. Ovaj, oni su ih postavili da budu menadžeri. Ali evo kad se vidi kod toga... Znači, kako su oni menadžeri? Oni su menadžeri tako što se jave samo na telefon i ovaj, kažu da cena ti je taj i ta, možemo taj i taj datum ili ne možemo taj i taj datum. Znaš, mislim, velika je razlika između pravog producenta i menadžera kako razmišlja i šta hoće da uradi. Ja sam malo pre se zvezao sa Lukasom, ovaj... Si čuo za Norčeping? Kako ne, pa mislim... Bravo. U Švedsku. Evo, trenutno je u Norčepingu. Slobodan Marović, inače igru za fulski klub Norčeping. Jeste, ja sam ga, dan ranije sam ga morao da ga pošaljem celu ekipu i njega, zato što je ovaj, bukvalno ovaj, ima problema svuda sa tom koronom i tako dalje, pa da ne bi došlo do nekog problema, mislim, oni su otišli dan ranije da ovaj, da bi nastupali dan kasnije ovaj, u Norčepingu. Sad taj, kad ti kažeš neki tamo daleki Norčeping, ovaj do koga ima par sati, 6-7 sati leta, ovaj, tu ne može da peva svako, znaš. Ali ljudi odande, sad se vraćam na ono oko Eurovizije, tako je naša dijaspora, ali Lukasa vole svi, vole ga i Srbi, Hrvati, Bošnjaci, ovaj, i ovaj, ljudi iz Republike Srpske, i ovaj, Rumuni, i Bugari, Slovenci, Makedonci, Crnogorci, i tako dalje, i tako dalje. Tako da je jedna od mlađih zvezda iz bivše Jugi, ajde da tako kažem, koji je prošao kao... A kad si već se dotekao Granda, ono... Da. Šta je suština? Ta deca što dođu znaju da pevaju. Realno, oni su tamo ocenjeni, znaju da pevaju. I, znači, nije neka šoder lista, stvarno se izabere. Neko ko zna da peva. Međutim, većina njih potpuno pukne s karijerom. Ja mislim da je taj koncept ok, u redu, lepo da ti to, tebe mi čujemo i da ti kao uspešan prođeš. Ali ta multiprodukcija svega uništava potpuno te pevače i to ne može prođe nigde. Evo ako znaš jedan hit u poslednjih 5-6 godina neko napravio, ne znam, evo. Pa znaš kako, pomerio se odavde. To ti se zove ta hiperprodukcija, znaš. I u toj evo da ne lažem, ovaj mali, kako se zove, ali napravio kroz zato što je napravio pesmu sa nacionalnim motivom, ovaj mali. Vić je napravio u Lazaricu pesmu i to je hit ovako posljednji pre nekog godina. Sam čuo da se to kao negde vrti peva, to ovo ostalo sačuje Bože. Pa, znaš kako, ima puno hitova, međutim sad su otišli sve u te bitove. Uh-huh. I to, ovaj, u stvari, taj neki trep, tu neku muziku koju mladi prepoznaju, znaš. Pa su onda sad ovi stariji pevači, da i oni snimaju to da bi sa onim nešto mladima ovaj dopali, da u stvari se to poslovi. Niko ne razmišlja o koncertima, znaš. Recimo ja, ove iduće godine, Boga zdravlja, zakazao sam Erosa Ramazzottija,
prvog, ovaj, da. Čestitam. Hvala. Ovaj, nešto iza nas stari. Areni, tako je. A ovaj, odmah ćemo 3. novembra da radimo ovaj Jacin rođendan i... Godinu dana napred. Tako je. Tako je. I pustit ćemo karte vrlo brzo za ovaj oba događaja. Jer moramo nekako malo publiku da vratimo u te dvorane i te sale. Pa mislim, ja se iskreno nadam da će da stane. Ovaj, ali eto, mislim, imaće mogućnost, imaju mogućnost ljudi i za vakcinacije i tako dalje, pa i na kraju krajeva, ne znam, arena prima 17-18 hiljada ljudi, pa ne mora da bude, znači, pola arene, ovaj sasvim je dosta da može da se desi ovaj koncert. Jer moraju ljudi malo, i ti ljudi, evo sad su snimili ovaj film Tomu, i tu se pokazalo da ljudi traže emociju. Kako se čini? Pa ja da ti kažem, ja sam gledao sekvence, nisam ovaj pogledao. Ja sam film i... Nisam pogledao ceo film, zato što... Malo je romantizovano previše, ali je suštinski dobar film da se podstaknu mladi da slušaju tu muziku. Tako je. Realno, nije tako loš. Je, to se slažem i to je trebalo da urade sigurno. A radim ja, mislim, nisam teo da ga gledam, zašto? Zato što nisam teo ceo da odgledam, da mi ne kvari ovaj, percepciju ovog što radimo mi sad, ovaj, jer mi radimo ovaj, i film i seriju Kafana na Balkanu, pa je to nešto sad vezano za ovaj, Lukasa, njegov život i tako dalje i tako dalje, a on je tu, znači, prisutan. Bogu hvala živ. Bogu hvala živ, Bogu hvala ovaj, jedini, a ako ćemo da pričamo o naslednicima Tome Zdravkovića, jedini čovjek koji je živo na način, možda kao što je živo Toma Zdravković, znaš, ima još jednu tu stvar, obojica su iz Leskovca rodom, znači, ja. Tako da ima dosta ovako simbolik, i onda zato nisam pogledao, jer ima tu... Obojica su dotakli na momentu dno života. Dno života, tako je, to je činjenica, ovaj. Da, i onda ovaj, radeći sad na scenariju sa Vanjom Bulićem ovaj, oko tog filmu, nećemo mi baš da se bavimo tu samo ovaj, Lukasovim, ovaj, baš samo njegovim životom, znaš, bavit ćemo se tu malo širom pričom. Ja se nadam da će to da doživi ovaj, nekih, ovaj, mi planiramo 24-36 epizode i tako dalje, kako Lukas izbacuje neke priče, znaš, i priča ovaj Vanji ovaj, u diktafon, to vuče u... A nešto ih obojicu baš veže neko? Kako? Šta ih obojicu baš veže? Pa biseri ovi. A dobro, ali... I vreme to. Ja, vreme veže ih što su obojice navijači Crvene zvezde. Jeste. Toma Zdravković je bio vatreni navijač Crvene zvezde, a i Aca Lukas je tako. Eto, ja se ne bavim time, ovaj, sad bi ti rekao da navijam za Partizan, ali ne navijam za Partizan. Navijam za Zvezdu, naravno. Ovaj, kad navijam za Zvezdu, nisam vatreni navijač. Lukas jeste, on je ovaj, to do groba zvezdaš. Ja sam ovaj, onako, što bi se reklo, ovaj, volim da pogledam, naravno navijam ovaj, za Zvezdu i kao klinac sam navio za Zvezdu, ali ovaj, pošto imamo ovaj naš ovaj, i dalje Portal Sport, ovaj, bila je dnevna novina, pa je to teško sad da u ovo vreme izlazi. Možda ćemo da je vratimo. Ovaj, tu moraš malo isto da budeš objektivan, pa moraš malo sagledaš oba ugla i Zvezdu i Partizan. Mada je Sport uvijek bio više Zvezdina novina nego, a Žurnal je više Partizanova novina. Pa tako je, tako da. Je, tako je uvijek bilo, da. Ali tako bi trebalo vratiti Sport. Žao mi što nema Sport i Žurnal. Mislim, Žurnal ima, ali to... Da. Ne. E, sad evo, da uradit ćemo nešto se vrati taj Sport. Ovaj, bre, uspešan menadžer, pobedio na Eurosongu. Šta je Saši Mirkoviću trebalo da ulazi u politiku? Ovaj, pitaće neko, da li si bre normalan? Šta će ti to u životu? Ne? Da. Pa ja sam vidi, skoro sam pričao o tome 2007. Ostalo godine... Ostalo ti još u reality dođeš, to je nije. Da, pa nisam Boško Niči srećen, tako da... znači, postoji jedan gradonačelnik ovaj koji ulazi u stvari, mislim, on i Raka Radović, pokud. Čini mi se, da. Ovaj, desila se situacija 2007. godine, tad kad nismo imali nikakvu podršku.
ni od koga. Desila se jedna konferencija štampu gdje smo mi morali posle pobjede na Eurosongu da se branimo od napada Tijenića i još nekih ljudi iz njegovog okruženja, Sandra Šuše neki tako dalje, ili Suše, tako da ne znam ga daš, nemoj se sad setim. I dosta ljudi iz tadašnjeg DB-a, posle pobjede, pasi. I mi smo zvali sad tu sve neke političke partije da nas podrže, da dođu prosto na tu konferenciju za štampu. I desila se situacija da ni jedan od tih političkih prvaka nije hteo da se odazove. Aleksandar Vučić mi se javio na telefon i poslao mi dva poslanika, u stvari tada Srpske radikalne stranke. I pomogao onako u jednom teškom trenutku, iako su bili u opoziciji, tako dalje, tako dalje. Sad došli na konferenciju, oni sa bedževima, Šešeljim, mislim da je bila... mislim da je bila Nataša Jovanović i još neko je bio do jedan muški, jedan ženski poslanik. I prošlo je sad tu par meseci, desila se i ona poznata američka torta, pošto Tadić nije znao da smo osvojili Eurosong sve do 4. jula. Mi smo 12. maja osvojili Euroviziju i onda u veliku se priprema, Svantes Toxelius je došao već za Beograd, tražio da ruča sa mnom. I dešava se taj dan slavlje nezavisnosti, dan nezavisnosti Amerike. Mi odlazimo na večeru kod ambasadora Polta, par dana pre toga, dogovaramo se oko celog scenarija, tako dalje. Mariji ostaje da nauči pesmu, da njihovu himnu da otpeva. Sve kako smo mi dolazili prema rezidenciji, ja pitam je si naučila pesmu, ona kaže, ja nisam ni pogledala. Ja već okrenuo očima, znači nije mi bilo dobro, ulazimo, ja sad izvinjavam se i kažem da je promukla. Ali u tom trenutku prolazi konobar, znaš, uvek se desi nešto što ne treba. Prolazi konobar sa pićem, a ona žedna kako je bilo vruća, ona za najhladniju Coca-Colu. Ja još inem pogledom, ona spusti ruku, nasmemo se naravno sa gospođom i gospodinom Poltom. Otpeva gospođa Polt, ispoštovano sa ona otpeva američku himnu, Marija molitvu na playback i sad dođe do te famozne torte, prvo parče torte i seče Polt i da Mariji, drugo parče meni, treće parče Tadiću, pošto je bio predsednik države tada. Tog trenutka se Tadić okrenuo prema meni da vam čestitam pobedu na Eurosongu i zove na prijem kod njega i tako dalje. Ja sam otišao za Tinu, Marija je otišla, dobila tad za mene kravatu i ona dobila bombonjeru. E, podržavam danas ovo što država daje stimulaciju i nagrade i sportistima. I u ovoj umetnosti treba dati uvek, znači kad neko napravi takav rezultat. Jer samo tako možemo da podstičemo razvoj sporta i razvoj prave muzike i razvoj pravih vrednosti, na kraju krajeva. Sada da skratim, da ne pričam celu priču, došlo je to neke, mi smo obilazili Evropu, bili evropski ambasadori za interkulturalni dijalog pri Evropskoj uniji. Kreće predsjednička kampanja, kada ona Tomi Nikoliću u Kragujevcu na podršku. Kreće predsjednička kampanja, pre toga mene čeka kofer u predsjedništvu na poziv Tadića i još nekih ljudi. Ja kažem, odgurnem novac i kažem, vidimo se, daću vam odgovor, pardon, u ponedljak. I pošto sam se sa Aleksandrom dogovorio već, jer prosto treba čovjek da vrati neku uslugu.
odgovor je bio sa predsjedničke, to jest Sabine, predsjedničkog kandidata Tomislava Nikolića iz Kragujevca. Jeste. Tada Marija Šerifović podržala Tomu Nikolića, za dlaku tad nije pobedio Borisa Tadića. To je, meni to bila najteži poraz koji možda mogu da se dogodi. A sada ti kažem iskreno, ja još uvijek sumnjam da ga nije pobedio i tada, ali pa, neka bude da je tako tesno. Neka ostane tesna, za istoriju da, tesna, da je tada izašlo... Sa 0,2, ja mislim, bilo pa, da, ali, neke razlike, 0,3. Da ljudi kažemo, evo, koliko je, tada je izašlo u drugom krugu, 72% ljudi. Tadić je dobio 2.304.000 glasova, Toma Nikolić 2.103.000. Znači, to je neverovatno da toliko osvojiš i da izgubiš. Znači, to je baš bilo jako fascinantno. Ali dobro, to je sve istorija, nego sad... Pa dobro, ali eto, napisali smo, i sad kad me pitaš... Ali onda uđe u politiku, mislim, i to nije... Čemu sad posle idem da budem u Zaječaru, nešto... Čemu Saša Mirković u politici, kad je mogao lepo da živi kao strani menadžer i da uživa u blagodati? Dobro, znaš kako, u životu hoćeš uvijek nešto da unaprediš, da nešto pomogneš, da dođe do nekog razvoja, da taj moj kraj da unapredim, znači koji je... Koji Boris je danas, pa da, koji je stvarno bio onako u jednom zapećku, žešćem i tako dalje. Tako da, danas je Bor procvetao i ovo je dobar potez koji je vlada to, i razumeš ove što će da sklone Borski rudnik opet da ne radi, mislim, što priča? Ne, niti mogu da razumem, niti želim, ja sam odrastao u tom gradu, tako da neki dan sam gledao rušenje tih dimnjaka, znaš, i onako se vratio u detinjstvo, znaš, ja sam odrastao na tom sumporu, znaš, i evo, dao Bog me ima, nije ti ništa. Znaš, da tako dalje i tako dalje. Tako da, odlazi u školu s maramicom. Meni je zanimljivo da danas se priča o toj nekoj ekologiji, kako je danas strašno zagađeno, a da ljudima kažemo 10 puta je bilo zagađenje sa nekada. Maramicom, vlažnom maramicom za usta, me je majka ispraćala u školu i tako smo isto kretali i škole nazad. Znači, kad dođeš do kuće ili kad dođeš do škole, ona sva bude žuta od sumpornog. I čemu danas ovi pričaju? Stvarno ne znam. Mislim, Kinezi koji imaju najsavremenije sisteme zaštite životne sredine. Da... Sad kad su srušili pre neki dan tada, ova dva dimnjaka, juče, prekjuče kad beš, onako malo seta Jer, eto, idemo napred, odrastao sam 20 godina uz to, mada mislim da će oni napraviti savremeniji sistem, eto, da barem u budućnosti deca odrastaju zdravije. Ta politika te dovede, Boga mi, do zatvora. I ti si fino završio, Boga mi, u zatvoru. Nisi malo proveo tamo u pritvoru. Znaš uopšte zašto si uhapšen? Ako ti znaš, eto, to znam i ja. Znači, uhapšen sam zato što je Dijana Hrkalović naredila da me uhapse. A što? Pa zato što sam imao pre... Dijane Hrkalović je stražio razgovor kod Nebojše Stefanović, kao narodni poslanik. I otišao sam kod Nebojše Stefanović i sačekala me Dijana Hrkalović. Ušao sam u zgradu, ali gore na drugi sprat, iza nje. Ona je išla, a inspektori su držali glave pognute. Ja sam čak neki zezao malo. Hajte malo, podignite glave, mislim, ne znam, neka ste bili muškarci i tako dalje. Ušli smo u njenu kancelariju, ja sam je pitao, ja sam došao kod ministra, nisam došao kod... Te je bio sa mnom još jedan bivši pripadnik MUP-a. I posle toga je radio za mene neko obezbeđenje, inače je bio načelnik SUK-a. Nekada, služba unutrašnje kontrole njihove. I svedok je da je to tako bilo. Ona je okrenula, rekao sad će onda doći. Okrenula broj i rekao dođi nešto gore kod mene. On je došao. Čim je seo, krenuo priču o nekoj njegovoj crnoj svesci, pardon,
Predogledamo je ona, ona rekla ovaj ljubavi. Evo ovaj, došao je ovaj Mirković, pa recite jedan drugom šta imate. Znači ona vodi sastanak, ona je. I ljubavi mu kaže. Ljubavi, da. A, on kaže, ja imam crnu svesku, koja, u kojoj ovaj, imam zapisano i ono što su mi loše uradili i što su mi dobro uradili. Ti se ne kotiraš dobro u ovoj strani za ovo dobro, mada ne znam šta sam loše uradio u životu. Za ovo loše, za ovo dobro. Tako da bi trebao da pređeš, da nešto malo uradiš za mene, da pređeš na ovo dobro. Ja sam ustao, pogled u jedno, pogled u drugo. Rekao, Dragane, ajmo. Rekao, nosite se bre u... I ti, i ti. I izašao na vrat. A, nakon samo par sati je bez naloga došao SBPOK u Skupštinu grada Zaječara i ovi pokušali su da uđu. Ti isti koji su posle bili ovaj, učestvovali u raznoraznim mahinacijama, ovaj, čak i u otkrivanju. Otkrivanju. Što, što su uhapsili? Šta je tužilac rekao? Prvo je bilo zbog trgovine uticajem, ali je to promenjeno ovaj, zbog paketića, novogodišnjih paketića koje sam podelio bolesnoj deci. A šta si... Bolesnoj deci i deci sa ometenoj u razvoju. Ja podelio. Ja sam predsednik Skupštine grada, Ćuka, ti znaš. Dobro, šta je biti predsednik Skupštine grada? Nisam razumio šta je krivično delo što se pa krivi sam, krivično delo je navodna nabavka paketića bez javne nabavke. Niti sam ja mogao da vršim javnu nabavku, niti sam bio zadužen da vršim javnu nabavku, niti sam mogao da utičem na, na javnu nabavku, niti sam mogao da ovaj potpišem bilo šta, zato što sam samo bio prvi među jednakima. Znači prvi odbornik među jednakima. I na kraju bio narodni poslanik. Znači, ja sam bio predsednik Skupštine i narodni poslanik. Nisam bio gradonačelnik. Ako je bilo nekih malverzacija oko javnih nabavki, trebao je da se pita gradonačelnik i da se pita šef javnih nabavki, tako, načelnik gradske uprave. Ovo je stvari, da. Ovo je stvari. A, tu je, naravno, oni su iskreirali kako su iskreirali to. Našli dole, ja sam podneo krivičnu prijavu protiv, protiv i nje i još ovaj, tih sudija i ovaj, policajci koji su u tom učestvovali, onda dole bila ta ovaj, policajka koja se bavila, bavila ovaj, a, koja je bila u bliskim odnosima sa Stefanovićevim ocem, pokojnim ocem. Ovaj, tako da su oni bukvalno na mene nagrnuli sa, i na moju porodicu sa svih živih strana. U tom periodu ti žestoko napadaš i Vučića, znači to ide preko onih silnih portala, svašta nešto, ovaj, si bio negde svestan da, mislim, pretpostavljam si da si razmišljao, čekaj, to mi udar dolazi od samog Vučića, ili kako je bilo? Razmišljao jesam, svašta su mi govorili, svašta su mi slali kao poruke i tako dalje, ali ovaj, moram ti kažem da ni u jednom trenutku nisam pomislio da mi, da mi ovaj Vučić radi u glavi. Znači, ni u jednom trenutku. Zašto? Zato što smo imali uvek vrlo iskren i korektan odnos. A kad bi ti rekao danas da ovaj, možda ne bi ni preživeo da, da nije bilo njega, ne bi mi verovao tako. Ali mislim da je bila ideja da mene likvidiraju i da ovaj, optuže njega. Zbog sve medijske... Dobro, kako je bilo cele, za ovom pritvoru cele, tamo? Cele priče. Pa ne, ja sam ovaj u, u pritvoru ovaj štrajkovo glađu. Znači, ja sam izašao sa vrlo narušenog zdravlja i sa 50 kile manje. Sad možda me zamisliš sa 50 kile manje, mogu ti pokažem sliku. Brzo si ne dokladi. Da, mogu ti. Pa, i nije baš tako brzo, ali ovaj... Znaš kako, kad... Kad brzo mršaš... Ja sve dok videli smo se kad si izašao tako, i stvarno... Ne, ja u telefonu slike da. Mogu da, da pokažem Moram za kameru. Moram priznam, prepolovljen čovjek. Da. Ovo, jer jednostavno i dan danas ja ne priznam to, ovaj, to krivično, jer ja nisam izvršio nikakvo krivično ali delo. Ali oslobođen si na kraju to, ili, ili osuđen?
oni su toliko ogrezli u tome da su oni mene osudili, tako je. Ni za šta. Mi smo nekad na fakultetu učili bolje 100 krivih da pustiš nego jednog nevinog da osudiš. A taj sudija koji je to radio, zove se Saša Živković, na primer, ja nisam učestvovao u podeli paketića, ja sam paketiće dao samo bolesne deci ometene u razvoju. Samo njima. I ponudio sam čak da platim. Grad nikad nije platio paketići. Nikada nije platio paketići. Nije bilo javne nabavke, ne znam što su radili s paketići. Ja sam tih, ne znam, 50-ak paketića podelio deci ometene u razvoju. A najveća tuga ta što je taj Saša Živković, sudija koji je i otac prodao ceo Zaječar promet i ovaj uništio kompletan Zaječar promet. Danas, u stvari u tom trenutku, iako imao jedno dete, uzeo dva paketića. I takav čovek i sudi. On je gledao i tresla su mu se ruke dok je to radio. To je jedan težak period za mene i celu moju porodicu, jer si bukvalno proganjan od tih ljudi i bukvalno je glava bila u svakom momentu u torbi. I bukvalno sam se sklanjao zato što sam imao predosećaj da hoće da me ubiju da bi Vučića optužili za to sutra itd. Tako da, ako me pitaš da li sam negde znao da, kako, pitao sam je malo kako menadžeri prepoznaju zvezde, ja ne znam da ti to objasnim. Znam kako to prepoznam, ali ne znam kako da ti objasnim. Tako isto prepoznam i prepoznao sam u njoj to zlo. Tu bio ovaj nesrećnik, ovaj Nebojša, ja stvarno ne znam. Ali time neka se bavi onaj ko treba da se bavi. Ja ne mogu da verujem prosto da on to nije znao, jer druže, nemoj da vodiš nešto ako ne znaš. Mislim, to ti je prvo moj savjet. A s druge strane, siguran sam da, pošto su neki od tih, kad su dolazili da me hapse, bili i ovi koji su posle hapsili ovog nesrećna Koluviju za ovu Jovanjicu. Siguran sam da je ta Jovanjica iskonstruisana da se Andrej uhapsi i da se Vučić opet svrgne. Znači, imali su nekoliko pravaca, to je organizovana kriminalna grupa koja se tu nalazi i mislim da su imali, što sad pokazuje i ovo koje brani, jer je brani Vlada Gajić i Sead Spahović. Da, tvoje kolege advokati, da, ali ja pričam iz jednog drugog ugla, pošto ja znam kako su tada prilazili i meni kad je to bio, samo što ih je ona uzela, ja sam ih odbio. To znači da je u nekoj sprezi sa njima. Ja nikada ne krivim nekoga koga brani. Meni sada dođe lupa Belivuk, nije važno. Dijana Hrkalović, profesionalno je da braniš, znači to je u skladu sa etikom, naravno da bi to radio, znači to nema dileme. Sve se slažem. To je tvoje posao i ćao. Sve se slažem, ali znaš kad te brani, ja sam uzeo Natašu Tošić da me brani, nije bila ni na jednoj strani. Ona je rumunskog porekla kao i Marinika Tepić, u stvari rumunski državljanin. Više ima dvojno državljanstvo, ne bi mogla biti kod nas advokat ako je rumunski državljanin. Pa ne, bratila je rumunsko državljanstvo, zadržala je srpsko. Za Mariniku nisam siguran, ona je Marinika Čobanu. Mislim, apropo, sam teo druge priče, mislim da postoji veza između te tamo pančevačke strane i cele te priče. Mislim da je mnogo dublja veza i kroz
inostrane službe bezbednosti itd. itd. Tako da... Zanimljivo je tu stvarima posljedno te rumunske službe, ali da to ćemo nekom drugom temom... Može o tome da se priča. Ja sam ti gledao emisiju sa tvojim kolegom Andjusom o obaveštenosti, kakve su obaveštenosti, ko su najobavešteniji ljudi. Ja nisam. On to malo ono preuveličava. Da, pa dobro, mislim. Pa dobro, nije on tu nije on tu nešto puno pogrešio, osim što je pogrešio da je on je na 50. mjestu. Na 50. mjestu. Što je? Dobro. Sad, okej, okay, evo... Sad je hype, vibe. Ali sad se izražavamo tako, hype, vibe i tako dalje. Ali i sport sa SBB-om, ili ima ga ili nema? Ima ga, kako ga nema. Kako ga nema, ima ga. Ne sa SBB-om, sa Grandom, a u čiji vlasnik SBB, međutim... I to, boga mi, nije male vrednosti. Nije 10 miliona evra, ali ovaj predsjednik Višeg suda, Kostepanović, je to tako da je to već ne ide prošlo njega, pa moramo se žalimo sad na apelaciju, pošto nisu ni zakazali postupak, samo su jednostavno... Zanimljivo. Da. Znači, jednostavno su samo otkačili postupak i kao sad se mi žalimo sad da se vrati to. A šta je sport sa Grandom? 10 miliona evra autorska prava za Cukasa. I ja sam siguran da ćemo mi to da dobijemo. Pa do na kraju kreva, ako već ne bude ovdje Strasbourg, pa... Mislim, ne ide će biti i ne mogu da pobegnu od toga da su zloupotrebljavali prava i da su otimali autorska, to jest izvođačka, producentska prava, kako ti god lakše, moja i Acina. I to je to. Znači, nikom ne savjetujem da otima tuđe, jer ja tuđe neću, ali svoje ne da. Ponosan sam, znači, rekao sam ti na ovu seriju Avionđe koju radimo, i na kompletnu produkciju i mislim da to ide u jednom dobrom smeru i mislim da dobro razvijamo. Ali evo sad dok si bio u politici, a u reality hoćeš tamo? Inče, stvarno, šta misliš o reality? Pa šta da ti kažem, vidi, kao profesionalac, kao, znači, da ti kažem, sad nije moja čaša soka ili nije moja šolja čaja da to ispijam, ali kao profesionalac najpoštenije bi ti rekao, ba, ako bi nekad se odlučio da imam takvu televiziju ili da napravim takav program, ja bi ga napravio drugačije, malo tematski. Malo bih izbjegao s te rasprave, svađe i tako dalje, nego bi malo to nešto da se nešto dešava, da bude nekih aktivnosti, da ljudi nešto rade u tom realitiju i tako dalje. Ovako po ceo dan samo sede, svađaju se i bazira se isključivo na seksu. A narod obožava da gleda? Pa, potpuno ludilo. Mislim, ne treba ni zabranjivati. Doći jednog trenutka i zasiće, prezasiće. Mada morati kažem, recimo dok je bila ona Farma, to je imalo po meni nekog smisla, naravno i to je sve onako bilo banalizovanje, ali imalo nekog smisla, makar su ljudi zainteresovani neku poljoprivredu tamo, neko nešto proizvodi. Neko nešto radi, tako. Jeste, ima muzu, krave, nije važno, znači nešto se negde radi. Ovo mi stvarno nije jasno. Prvo, nije mi jasan poriv ljudi da gledaju kako neko opšti s nekim ili ide u WC, tušira se, to mi nikad ne bilo jasno. Zašto to nekom zanimljivo da to se gleda? Znaš kako? Postoje svuda reality. Postoje i na zapadu reality. Međutim, nemaju ljudi toliko vremena kao kod nas. Recimo, ako mene pitaš, ja ne stignem da pogledam to sve na YouTube-u. Što ima, ali je vrlo zanimljiva situacija sledeća. Da je slušao Mitrovića i stvarno, kad mu pogledam taj kanal, jeste tako. Posle Amerike, koja je od nas veća, ne znam koliko puta, da ne računamo sada, najveće tržište i najveći konzumenti reality programa tog je Balkan.
za ne pričamo o Srbiji samo. Zašto? Valjda imamo neko vreme slobodno, sad opet ne pričam, ne generalizujem stvari, valjda ima toliko slobodnog vremena da ljudi ovaj vole da gledaju to i da gube vreme gledajući to. Rasprave, umesto, pa poruke. Tako, umesto toga da ovaj da nešto rade, da nešto da ovaj korisno rade za sebe, pre svega i za svoje porodice. Ne odbijam ih od gledanja, da me neko ne pogrešno ne shvati. Međutim, ja mislim da je pametnije trošiti vremena da nešto osmisliš, uradiš i tako dalje, i za sebe i za svoju porodicu. Evo, bukvalno smo na kraju, dugo nije bilo Saše Mirkovića u medijima. Mislim da je prvi nastup od svega kad se dogodilo da si negde došao i da pričaš. Da. Ja se to nešto aktivno uključuješ ili ostaješ estrada, definitivno politiku si batalio? Ne, politika me ne interesuje. Politikom, politika je jedna, znaš kako, treba to posmatrati vrlo realno, iskreno. Ja sam ušao u politiku da, ne da zaradim, nego da, na kraju sam sve izgubio. Da se izborim za nešto, da ljudima bude bolje, mislim da sam tim ljudima u tom mom kraju, a i u nekim drugim krajevima naše lepe Srbije, pomogao. Mislim da sam izgradio dosta puteva za vreme dok sam bio zamenik ministra za saobraćaj. Mislim da sam kao narodni poslanik dao neke dobre predloge. Mislim da sam kao predsednik Skupštine grada dovoljno i nekim političkim uticajem dovoljno uradio za, konkretno za moj kraj, za taj grad. Napravio puno puteva dole, znači ne napravio, nego izgurao sa mesta poslanika i mesta predsednika Skupštine da se da putevi Srbije urade dosta puteva bez gradske kase. Napravili smo i most s pomoć Republike i tako dalje, i tako dalje. Mislim da je bilo dosta investicija za tih dve i po godine. Ništa ružno nisam uradio. Čak sam i tad gledam sad neki dan se čuo svesim, pa zezam. Kajem, kopiraš iz 2014. godine za ove tablete. Mi smo tad dali tablete klincima da mogu najbolji đaci su dobijali tablete. I podržavam tu njegovu akciju, mislim da je to dobra priča. Ali politika je jedno završeno poglavlje knjige za mene. Samo produkcija, posao i i ulazak u modern svet, internet platformi. Internet platformi i zanima me ta Beovizija i film i serije i tako dalje i tako dalje, i mislim da ću u tom. Znači, zanima me sad, u muzici sam sve što je moglo da se osvojio. Ima Rakanu napravio i 5000 koncerata. Danas sam računao sa njim, 5003. je Helsing, Norčeping. Uh-huh. 5003. koncert u karijeri. Svaka čast. Uradio i tu Marakanu i sve velike sale na Balkanu, od Sarajeva, Zagreba, Ljubljane, Makedonije, to jest Boris Rekovski u Skoplju. Više nemam šta na Balkanu da dam. Sad mi je palo na pamet da napravim jedan duet između Vesne Zmijanac i Jace Lukasa. To mi je recimo sad prošlo kroz glavu. Znači, evo najbolje. Da, znači, zato što mislim da bi to bilo dobro da otvorimo mi bugarsko tržište za Lukasa. S druge strane, mislim da bi pomoglo Vesni da se vrati na pravi način na scenu, i mislim da ona još može da. Bar još jedan hit. Bar još jedan hit, tako je. Da. I zanimaju me ta filmska produkcija i igrane serije.
Bogu hvala na ovu. I naravno nemoj da istučimo čaroliju, jer čarolija i svake godine, i ove godine će čarolija dati... Ja ih zovem moderni kolibri. Jeste. Tako da. Pa da, tako i nastao, znači, zato što je tad kolibri nije htio da primi Leontinu, a što je bila navodno Pinkova, ja sam onda rekao, dođi Lea kod mene, napravit ćemo mi bolji festival i hor i tako dalje i tako dalje, i tako je bilo. I ove godine ćemo da pred novu godinu poklonimo, ja želim da u saradnji ćemo sa nekom dnevnom novinom, ja želim da, evo, premijerno kod tebe, rekao sam to za dnevni list, stalo pre neki dan u intervju, želim da poklonim tih 2000 paketića građanima Zaječara koje nikad nisam uzao, niti znam o čemu se radi. Evo, ja imam jednu molbu, onako zbog dece, generalno, bilo bi dobro da čarolija snimi pred Božić jednu zaista lepu Božićnu pesmu koja bi se vrtela svim kanalima, to bi bilo baš super. Sigurno i bit će Božićne pesme, evo, na tvoj predlog, napravit ćemo jednu Božićnu pesmu i podelit ćemo paketiće kao i svake godine, jer deca jesu zaslužila paketiće za Božić da dobiju, zato što je to najradosniji naš praznik. Evo, ove godine sam i odobrao Zaječar, kažem, da podelimo u Zaječaru 2000 paketića, Zaječaru, Boru i tako dalje, pošto je na istoku Srbije, eto, tamo gde su mi koreni, mislim pokažemo tim gestom, a onda ćemo da nastavimo nadalje, znači da u toku godine radimo razno razne humanitarne akcije po cijeloj Srbiji. Ne da skupljamo, ne da, da tražimo, nego ćemo mi da darujemo iz naših nekih prihoda, da darujemo siromašnima i da omogućimo onima koji nemaju da i malo poboljšamo kvalitet života. Hvala još jednom na ovom gostovanju. Hvala tebi. A vi, evo, čuli ste i dobro razmislite o svemu i posebno ako ste uspešni u biznisu, lično savjetujem nikad nemoj da ulazite u politiku. Tako da, ako ste dobar biznismen, držite se toga i tako ćete najbolje svoje otadžbine da doprinesete i učinit ćete mnogo toga korisno. Meni ostaje samo da vas pozdravim i da, naravno, vam preporučim da pažljivo još jednom ovo preslušate i da vidite šta sve može da vam se dogodi u životu. Mada, opet kažem, ako hoćete zaista da vas po nečem upamte, možda i trebalo bi preživjeti sve ovo što je moj večerašnji gost preživao. Svako dobro od gospoda, gledamo se sledeće nedelje.